Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, bako? Dobro. Kako se zovete? Lukić Branka. Koliko imate godina? 78. Koga imate ovde? Supruga. Koliko ima ono? To sad njeg ne znam. Ne znate. Deca gde su? U Pirot. Imam sina. Snaju. Dva unuka, imam dve čerke. Svi u Pirot? Svi u Pirot. Jel dolaze ovde kod vas? Pa kad može. Sin stalno dolaze. E, radi nešto ovde ili kad dođe? Kad dođe oni pomaže, čuvamo stoku, krave. Kako se živi? Pa, da ti kažem ko na selu. Malo nije patnja je na selu. Nije baš dobar život, ali mora se. Ko gde se zatekne, tamo mora da živi. Dobro, hvala vam puno.